Gospodine Ristiću, dobar dan. Dobar dan. Od čega pre da krenem? Da krenem od sela Pasjača, od bogatstva prirode, od brojnih reportaža koje sam tamo uradio, do sinoćne vesti koja je oduševila, a to je da je, kako sam ja napisao, beogradski Pasjačanin Saša Ristić došao u svoje selo. Ljudi su tamo već bili pokrenuli akciju i vi ste doneli odluku koja je bila veoma značajna. Ja neću o tome da govorim, izvolite, recite vi. E, dođe vola sad. Alo? To je pro... Nešto sa signalom bilo, da. Ne, neko je zvao, pa zbog toga. Izvolite, recite vi, koji su razlozi da se odlučite da, deo svog novca, mukotrpno zarađen, s obzirom da imate svoju privatnu firmu, izdvojite i finansirate u svoje selo. Izvolite. Da li me čujete? Znači, to je potreba tih ljudi. Čujem ja, da. Jesi, čujemo sada? E, da, samo malo. Šta vas je, gospodine Ristiću, pokrenulo da, uradite ovo, ali imate i dalje planove? Šta je razlog? Evo ovako, znači, prvo to je želja tih ljudi koji su dole, ljudi koji su dole žive i koji koriste taj put redovno, njihova potreba i njihova želja da ostanu uopšte gore na, tim imanjima i u tom selu je bila toliko velika i toliko značajna da se oni godinama već muče, i godinama se već trude da taj put održavaju. Na meni je bilo, eto, da izdvojim nešto malo sredstava i da njima prvo pomognem i izađem u susret da to svi zajedno možemo da koristimo i da kvalitetnije putujemo do tog našeg sela. Druga stvar je i potencijal te prirode gore koja postoji, koja je zapostavljena ne znam iz kojih razloga, verovatno zato što je potrebno nešto više angažovanja, a ja bih rekao pre svega znanja i želje, da se to gore oživi i da, ono mesto koje mi pripada. A to je mesto zdrave sredine gde svako ko ima decu, svako ko ima slobodno vreme, ko može sebi da priušti boravak u prirodi, da takva sela budu izbor. Ne može to da bude neki centar koji je izgrađen sa zgradama, sa soliterima i tako. Ako hoćete prirodu, priroda se ne nalazi u soliterima. Priroda se nalazi u slobodnim prostoru, u šumi, u livadama, u pašnjacima, u mestima koje nemaju asfalt, koje nemaju put, koje nemaju neku tu gradsku infrastrukturu. A to je upravo moje selo Pasjač, koje sam ponovo, da kažem, prepoznao sada i ponovo se zavoleo i proveo sam najlepših 10 dana sa svojom porodicom i to je dodatno motivisalo me da razmišljam da li postoji mogućnost da se još nešto uradi za to selo, za ljude koji su tamo, i mislim da postoji šansa. Vi znate da su meštani, ljudi koji tamo žive i ljudi koji su u drugim gradovima i Sinje Glava i Spasjača krenuli da prikupljaju novac da sami nešto urade. I vi ste to takođe prepoznali, uložili svoj deo novca i recite šta se dogodilo. Pa da kažem nešto, oni jesu to, ali krenuli, ali ne mogu, nemaju oni dovoljno snage da to urade sami. Mene dodatno postaklo je to što smo naišli u razgovoru sa gradom, sa gradonačelnikom, gospodinom Vasićem, mi smo naišli na odobravanje i na razumevanje i na kraju krajeva na usmenu dozvolu koju smo dobili, da čak i zajedno nešto uradimo, i to je mene postaklo, ta njihova dobra volja da čak i oni učestvuju u tom u okviru svojih mogućnosti, mene lično postaklo da ja uradim prvi korak u tom nekom zajedničkom poslu sa gradom, gde je gospodin Vasić takođe izrazio želju da i oni učestvuju u svemu u tom projektu usređivanja puta.